Poštovani gledalci, draga braća i sestre, Hristos Vaskrse, dobrodošli na televiziju Hram, televiziju Arhijepiskopije Bjelsko-Karlovačke. Večeras naša gošća je Aleksandra Ninković-Tašić. Hristos Vaskrse, dobrodošli Aleksandra. Aleksandra, vi ste predsednik obrazovno-istraživačkog društva Mihajlo Pupin. Pre nego što pređemo na temu zbog koje smo se večeras i sastali, zamolio bih vas za naše gledalište, za našu širu javnost, nešto kažete o ovom obrazovno-istraživačkom društvu Mihajlo Pupin. Osnovna misija, osnovni moj nagon jeste umreživanje različitih ljudi sa istim ciljem. Negovanje vrednosti koje su naši velikani, pre svega za mene velikani nauke, nosili na svojim plećima. Kakva su srca imali ljudi čije briljantne umove posmatramo, ne okrećući glavu ka tome kakvi su ljudi bili, što je nekada mnogo važnije. Obrazovno istraživačko društvo prikuplja, prevodi, objavljuje, prezentuje, promoviše sve te vrednosti, sve te čudesne istinite priče koje su godinama postale zaista put ka svetlosti koju nose naši velikani kao što je Mihajlo Pupin, kao što je Nikola Tesla, kao što je veliki Milutin Milanković. Hvala na ovom početku, na ovom divnom aspektu o kojem smo otvorili razgovor. Evo, baš me interesuje za početak, na čelu ste ovog obrazovnog istraživačkog društva, kakve su te ličnosti, kakva su njihova srca, šta je to što mi možda ne možemo ni dan danas da shvatimo kad posmatramo te velikane i te velike umove našeg roda i naše zemlje? Treba da budemo veoma ponosni. Oni su služili, pre svega. Nisu se hvalili, nisu bili gordi, nisu se isticali, nego sve što su radili ulagali su u to da budu korisni. Korisni ljudima, korisni svom narodu, korisni svojim porodicama, na svaki mogućni način da budu dostojni i dostojanstveni života koji im je na ovom svetu dat. I to je ono što prvo nekako udari čoveka kad im priđe, koliko su bili jednostavni. Znate, kad Mihajlo Pupin u trenutku najveće slave piše da je on zemljoradnik, smatrajući da je to ipak najviše do čega čovek može da se popne. Kada Nikola Tesla u teškom trenutku zapisuje, zapamtite, Nikola Tesla je bio srećan čovek. Kada Milutin Milanković u starosti piše, pa nije jedini kapital materijalan, pa čovek može nositi duhovni kapital, vidite, i kao beskućnik, ja onda ne mogu biti siromah. I to su ti momenti gde vi tragajući za ljudima u stvari otkrivate ona izvorišta i nadahnuća i pravde i pravičnosti i istine i moram da kažem iznad svega njihove istrajnosti da im je bilo lako, u životu nije im bilo lako. Da su osetili nedaću, osetili su je više nego što mi u modernoj civilizaciji živeći ovde možemo da je osetimo. I glad, i zimu, i nemaštinu, i samoću, pa čak i susret sa smrću su imali sva trojica. I svi su uspevali da prežive dostojanstveno uspravljene glave i nekako duboko vezani do kraja života za tradicije zemlje iz koje su krenuli. Da. Ono što nama danas nedostaje, to je verovatno to srce i ta ljubav koju su imali prema svom narodu i prema svojoj zajednici. I u najtežim trenucima nisu ostavili po strani to osjećanje. Možda nije ni izgoreg da spomenemo da je to možda osobina koja danas našem narodu izuzetno nedostaje. Nekako smo se sad svi zatvorili u svoje lične probleme i u svoje lične te konfore, a poredeći njihov život i naš danas, to je nemoguće. Dakle, to je tolika velika razlika u ambijentu života. Pa ja se nekako i dalje nadam da su oni i primer i putokaz i da to na što nam ukazuje moguće oživeti i u današnjem vremenu. Znate, oni su bili veoma empatični.
Ne samo Mihajlo Pupin koji je bio osetljiv, umeo je da razume tuđu brigu. Znate, njemu kada pišu ljudi, a pismo natopljeno suzama, a Pupin odgovara pomažući im, ne plačite, nije vreme za suzu, evo ja ću pomoći. Ali to nije na jednu adresu, to je na desetine hiljada adresa. Pa čak i Nikola Tesla. Veliki, veliki greh na našim plećima je što smo njegov život i životopis potpuno izokrenuli. I mi smo pristali da ga posmatramo kao jednog zatvorenog, teškog, maltene Marsovca. A on to nije bio. Znate kako su potresne priče ljudi koje je kao deca Tesla grlio, koje je ljubio, koje je tešio. Nije on svakome pružao ruku, ali tekako je umeo da pruži ruku i da pomogne. I mi smo danas zaboravili i njegovu veru, i njegovo srpstvo, i Teslinu empatiju. Milutin Milanković posebno empatičan. Zbog onoga gde ga srce vodi, bio je spreman da napusti svaku blagodet, finansijsku blagodet ovozemaljskog života. Možda sam trebao, ali evo, siguran sam da interesuje naše gledalce. Kad se kod vas javlja i šta je probudilo vama takvu želju za takvim istraživanjem tih ljudi? To je jedna hristolika osobina za istraživati drugog, posvetiti se drugom. Sa jednog drugog aspekta, kada čujemo ova imena ovih velikana i kod nas i u svetu, sve nas prvo ono što asocira jeste njihov uspeh, njihova slava. Ali vi tim ličnostima prilazite sa druge strane. Posmatrate Hvala ih. Vam na tome. Potpuno ste u pravu. Znate, ja sam dobila... To je vrlo teško. To je dar. Hvala vam puno na tome. To je... Ja ne bih mogla drugačije, posebno ne sada. Znate, prikupila sam više od 15.000 dokumenata u svetu vezanih za Mihajla Pupina. I vi gledate i možete prvo da plačete, jer se duboko tiču srpskog naroda, a onda da plačete nad spisima i Teslinim koji se tiču našeg naroda, nikad nisu prevedeni na srpski. A počelo je sve pre 12-13 godina, kada sam ja u porodično nasleđe dobila jednu, za početak, kutiju. Ali vidim ja da to nije obična kutija, počnem da je otvaram i krećem da izvlačim dve knjige i jednu ovakvu hrpu raznih ilustracija. U pitanju je monografija Dečana, kakvu danas ne znam da li bi postojao izdavač koji bi odštampao. Nisam sigurna. Čak uz neku ogromnu podršku morala bi država da stane iza toga. A na prvoj strani prve knjige fotografija Mihajla Pupina i tu je sve krenulo. Piše, štampano iz fonda Mihajla I. Pupina, Srpska kraljevska akademija. Šta otac Kalemova, šta posle saznajem otac telekomunikacija, šta otac tjunera i oscilatora traži na prvoj strani najveće i najlepše monografije srpskog manastira koji sam ja videla i koju sam ja videla i tako počinje moja potraga i potraga me u stvari uvukla dobrim delima. Ja sam stalno nailazila na njihova dobra dela. Ona vas ne ostavljaju ravnodušnim. I vi nekako usput ubirate sva različita saznanja, ali ova ljudska se odvajaju, ona svetle, ona uznemiravaju dušu i pomeraju čoveka, menjaju mu život. Tako da je to u stvari pravo mesto sa kog kreće ovo istraživanje, nekim prstom onako pomerene te stranice i ja sam srećna i radosna što svi smo, se to desi. Svi smo, posebno bih naglasio da je to možda i pravi signal za sve nas da u ovom vremenu pogledamo kako su ti velikani posmatrali na život i na čoveka do sebe. Pre nekoliko dana, tačnije 25. aprila, u kripti hrama Svetog Save na Vračaru predstavljena je knjiga Spomenici južnih Slovena Srpske pravoslavne crkve Pupinova borba za srpsko nasleđe. Zaista ovo je vaskrsenje i to u ovom vremenu, posle 100 godina, slavu Boga, i Božijom voljom, vašom energijom, pojavljuje se ovo izdanje. Recite nam nešto za početak o njemu, za širu našu javnost, a onda ćemo podrobno, detaljnije nešto o ovoj knjizi i ovom delu koje je sada jako značajno za nas u ovom vremenu. Veoma značajno. Hvala vam što ste to prepoznali. 100 godina tišine i mraka. Vi kao da ste izvukli, kao da nije knjiga, kao da nije papir, kao da je priča. Kao da je neko predanje, pa sad neko može da vam ga kaže ili ne kaže, pa da ga dokazujete, ali ovo sve imate crno na belo. I 100 godina ja ne mogu da objasnim mraka. 918. Mihajlo Pupin plaća. Žao mi je što vam nisam donela original. Kada bismo spustili original, pa zatreso bi se ovaj sto.
Ta knjiga je toliko velika i toliko teška. Njen sadržaj je potpuno identičan ovom koji kriju ove korice. On je hteo valjda da da svu težinu slave i stradanja srpskog nasleđa u ruke ljudima, pa je napravio jednu veoma, veoma tešku knjigu. Pupin plaća, Pupin organizuje, vladika, sveti vladika Nikolaj bdi nad čitavim poduhvatom. On je, kao što kaže Pupin, supervizor. Čak i u to vrijeme imamo reč. I oni nimalo slučajno biraju Thomasa Grahama Jacksona, najboljeg britanskog arhitektu toga vremena, da i on da svoj doprinos, da i on piše. Imaju jedan cilj, da pokažu srpske svetinje, da pokažu koliko one mogu da pate u ratu, da pokažu rupe koje su na srednjevekovnim manastirima naneli neprijatelji i da kažu šta to znači čitavom svetu i kakav je srpski narod. Da. Glasno. Znate, britanski arhitekt u jednom trenutku traži da se svi pomole za srpski narod i za njegovu slobodu. Ova knjiga jeste izašla 1918. ali pripremana je u jeku okupacije. Pripremana je kad je narod bio gotovo na kolenima. Ni malo lak posao. Trebalo je stići do ovih svetinja. Trebalo je prikupiti fotografije. To je gotovo. Istoričari kad to posmatraju, njima to deluje kao nemoguća misija. Nije Pupinu to bila nemoguća misija. Teo je da pokaže kako duh jednog naroda može kroz čistu božansku lepotu trajati i u najtežim vremenima. To slovo o Nemanjićima, o tom periodu, je toliko uzvišeno da vi nemate druge nego da zastanete u tišini i u miru i da kažete Bogu hvala da smo imali takav period. Ne mislite prvo na teskobu. Vi mislite na teskobu, ali mislite pre svega na snagu jednog naroda. To je poruka. Kakav li je to narod koji može da stvori Sopoćane, Pećku patrijaršiju, Dečane, Markovu crkvu, Gračanicu? Kakav je to narod koji može da živi sa svojim svetinjama, živeći kroz najteža stradanja? Oni opisuju kojih sve sila, od Turaka do Austrougara. Kako sve patnje. I sve patnje. Kako, gde je ključ? I Pupin daje jedan ključ. Znate, vi kad otvorite drugi deo knjige na prvom delu, crkva Svetog Nikole kod Krušumlije, vi vidite jednu rupu na toj svetinji. Vi vidite rupu u srcu Stefana Nemanje i njegovog zadužbinarstva. Ali vi kada čitate, vi se osjećate uspravno. E, to je moć Mihajla Pupina. On je umeo da pokaže i stradanje i snagu. Nije pokazivao samo ono što bi zaustavilo, nego ono što trajanje omogućava, ono što omogućava kontinuitet. Zbog toga ja mislim da je ova knjiga neprocenjiva i na promociji je rečeno pa ona je kao zavetni kovčeg srpskog naroda. Absolutno. Jer vi danas... I tačka oslonca. I tačka oslonca. Nema nedoumice da je to što se krije među stranama ove knjige najbolje što jedan narod i što ovaj svet može da pokaže. U određenim periodima lepšeg i veličanstvenijeg nije bilo, ali kako utiče stradanje, ono što bi srušilo na drugom mestu, na ovom mestu zbog duha srpskog naroda nije polomilo. Mnogo pitanja bi se sada htio da vam postavim, ali dobro, ne mogu ovo da zaobiđem. Ako pogledate sada, posle jednog veka, posle 100 godina, da li se duh našeg naroda promenio? Da li mi sada osjećamo tu Pupinovu borbu i ne samo njegovu, nego svih naših velikana za otečestvo, za našu zemlju? Ja mogu sada samo da se nadam. Da kažem Bogu hvala, možda ipak nije sve gotovo i dalje sijaju svetinje. Znate u čemu je razlika? Pupin je štampao mnoga izdanja ove knjige. I sedefasto, i zeleno, i boja cigle. Ogromna. I delili su oni vladika Nikolaj. To je sveti vladika Nikolaj svojim kanalima, Mihajlo Pupin svojim kanalima. Danas imamo tehnologiju koja je neverovatna. Fotografiju u boji, velike knjige, korice, maltene, možete interakciju da uvedete u knjigu. Ovde su crno-bele fotografije. Ovde su fotografije koje ni na koji način ne uzbuđuju čoveka u tom vizualnom smislu.
a opet su činile razliku. I ova knjiga je u stvari model, pokazatelj kako se lobira, danas koristimo često tu reč, za srpski narod. I pokazuje nesalomivost duha. I zbog toga ja imam nade da, bez obzira na periode krize, da ono što je tanka zlatna nit u srpskom duhu kroz sva vremena, da ona opstaje i da ćemo je mi probuditi. I da budeći ovakve stvari stižemo i do vrata kroz koje ako pogledamo vidimo delatnu veru i Mihajla Pupina i Nikole Tesle i Milutina Milankovića i drugih velikana. Za naše gledaoce i za one koji bi želili da se dublje upoznaju sa tematikom knjige, ona predstavlja 25 crkava i manastira tog vremena, ali kroz te manastire nekako su predstavljeni i ktitori, odnosno njihove ličnosti i njihova ugradnja u sve to. Šta je ono što je još karakteristično za knjigu i kako ona nastaje kroz vreme, ono što je bitno da predstavimo našoj publici? Ono što mene je prvo ovako trglo, da je Pupin u knjizi rodoslov srpskih kraljevskih porodica. Kreće od dede Jovana Vladimira. Pa mi sad učimo ko je sveti Jovan Vladimir, a vi ovde pronalazite vreme čak od 7. 8. veka detaljan rodoslov. Nižu se imena i proističu sinovi i sinovi daju sinove i sinovi. To je kao jedna velika mreža. I to vas gotovo na početku čeka. I ja sam ostala dužna da kažem da svoje slovo daje i veliki Konstantin Kosta Jovanović, jedan od naših najvećih arhitekata u tom vremenu, Anastasa Jovanovića, sin prvog našeg fotografa i jednog od prvog u Evropi, nikada nije živeo u Srbiji. Ceo život je živeo za srpski narod. Nešto nam je mnoge stvari fizički sazidao, napravio projekte, danas bismo rekli, nego je zidao duh srpskog naroda. On piše veoma kratko, ali to što on piše vas budi danima, vraćate se tim njegovim rečima, vraćate se stihovima i on govori duh jednog naroda, duh srpskog naroda. Na različite načine vas vodi ka tom duhu. Tako da ni malo slučajno ne moli Pupin ni Kostu Jovanovića da zapiše koju reč, nimalo slučajno iz najvećeg i najdubljeg mesta u srcu Kosta Jovanović to i čini. Taj rodoslov je ono prvo što ostavlja bez daha. Za svakog obrazovanog Srbina to će biti malo otkriće. Niko ne kreće tako kako kreće Mihajlo Pupin. Da li je, Aleksandra, neko još pre vas, možda ste istraživajući sve ovo i pripremajući se za ovakav jedan poduhvat, uzeo na sebe sličan put da pokaže našem narodu život naših velikana kroz slična dela? Imate li takvih podataka? Pa, znate kako, postoji puno knjiga, ali čini mi se da niko, ali apsolutno niko, i to moju dušu ostavlja tužnom, nije otkrivao ono što nikada predstavljeno nije. Znate, postoje neke velike arhive u Americi. Mi imamo jako puno teslijanera, gde sam ja tražeći informacije o Pupinu tražila i o Tesli. I znate šta sam dobijala? Čuđenje, jer niko nikada nije tražio dokumentaciju. A postoji na desetine mesta gde žive stotine hiljada i desetine hiljada strana. To je, treba vam mala korporacija. To kada stiže, zna moj suprug, ja sam dobijali iz Amerike, dođete u 3:30 ujutru, vi stanete pred nečim i ne mogu, suze idu, vi to morate da drmate one pored sebe. Moj sin se izvukao, on je realno mali, pa ne može to da nosi taj teret. Ali dođi mi da uzmem, znate, ono veliko za priču, nije diktafon, nego je neki aparat, mikrofon, da stanem na Trg Republike i da iz sve glasa počnem da uzvikujem. Pa kako je moguće da mi to ne znam? Je li to isti onaj Pupinov duh? Pa ja se nadam, ja sam sigurna da jeste. Tesla je bio mirnijeg duha. Pupin, on je bio pravi ratnik. Eto, on je ukrstio ono što ste i vi delatnim životom ukrstili. On je bio spreman. Njemu je Živojin Mišić pružio ruku 1919. rekavši mu: profesore Pupin, vi ste najveći ratnik koga je Srbija imala. I u ratu i u miru najveći ste borac za Srbiju. Živojin Mišić, veliki vojvoda, veliki general. I on je bio veoma borben. Polemisao je, borio se, pronalazio načine. Kažu,
Prema najnovijim istraživanjima, profesori Beogradskog univerziteta koji su se okupili da izračunaju samo u novcu, ne u drugoj pomoći, koliko je Pupin dao za vreme Prvog svetskog rata. Ispadne računica današnjim novcem računato skoro 2 milijarde dolara. Pa to je, vi pomislite da teško da bismo mi mogli da se uzdignemo. Pa ne bismo mogli ni ratni kredit za nabavku oružja da nabavljamo. Da nije bilo jednog nadahnutog, verujućeg, skromnog, jednostavnog čoveka koji je bio pre svega koristan. Ono što me impresionira, a htio bih da čujem i vaše mišljenje, šta jednog naučnika u vreme njegove svetske slave popularnosti navodi, nagoni, vraća za svoj narod, za svoju otadžbinu, tako nešto radi i čini. Kakav je vaš komentar? Kako ste vi to doživjeli? Nikada Mihajlo Pupin nije napustio onog dečaka koji je otišao sa idvorskih pašnjaka. Do kraja života on je bio idvorski pastir. Jednu stvar često napominjem, a ne i drugu, nažalost. Evo, reći ću vam ove. Prvu, da je pred kraj života, poslednji intervju za New York Times, novinar počinje rečima, sedim pored jednog pastira, jednog idvorskog pastira koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Kako je to dobro čuti? Postoji jedno pismo našeg konzula u Kraljevini SHS, gospodina Jankovića, koji kaže kako upoznaje Pupina. I on opisuje kako sedi na predavanju koje drži Mihajlo Pupin i nabraja američke porodice, to jest predstavnike najuglednijih, najmoćnijih porodica, pa navodi naučnike. I kaže, oni ga slušaju, većina njih plače. Pupin stoji i govori više od sat vremena. Ne iznenađuje me to ni što oni plaču, ni što Pupin govori. Iznenađuje me što Pupin više od sat vremena govori o Srbiji. Kada završi, oni mu prilaze, neki mu čak i poljube ruku, a mnogi ga grle i ljube u lice. E, to je to mesto u trenutku najveće slave. On smatra da je najveća počast da stoji i da priča o svojoj zemlji, o svojim tradicijama. On ustaje svaki put kad govori o nepismenoj majci. Nepismena majka olimpijada, kojega je se 14 godina, pa koliko god puta ovo da izgovorim, verujte mi malo je, pošalje svog sina u svet, smatrajući da ga čuva Sveti Sava. Niko drugi. Ne vide se 11 godina, onda se vide samo par puta pre njenog upokojenja. I on i u starosti ustaje govoreći da on o majci pričati ne može sedeći, da mora da ustane. Pa zamislite kakav je to utisak ostavljalo na prisutne. To su često najveći umovi 20. veka. Mihajlo Pupin je odnegovao 4 Nobelovca. Mihajlo Pupin je 40 godina bio profesor. U nauci je napravio pravo čudo. Kalemovi trajali 100 godina i to stalno govorim nije najvažnije. I pored svega toga, on je bio čovek, on je bio Srbin, on je bio seljak. I to kada kažem ne mislim ništa loše, on se time ponosio. Verujte mi, tako prišavši blizu Pupinu, žao mi je što nemam zemljoradničku porodicu, mislim da sam oštećena. Jer on je govorio o tom odnosu, odnosu prema zemlji i pogledu ka zvezdama, udario je tu vertikalu, sebe je tu odredio i označio i nikad iz tih koordinata on nije odstupio. Nikada Filipa Višnjića, piše o Filipu Višnjiću kao da je Filip Višnjić div. O Svetom Savi. Pa naša deca bi trebalo da uče ono što je Pupin zapisao Svetome Savi. Svi pišu. I Tesla i Milutin Milanković. Ali ono što je Pupin pisao, taj svetosavski duh, ta živa pravoslavna vera u njemu, to može i danas da vas zagreje. Zbog toga ja verujem da ima nade. Da. Kad pogledamo naš obrazovni sistem, a i nas u današnjem vremenu, ima li odgovornost, osjećate li odgovornost zato što mi, generacije pre nas, pa i naša deca, ne znamo dovoljno, nismo dovoljno posvećeni takvim ličnostima iz kojih zaista isijava jedan hristoliki put i put koji nas nanovo i nanovo vraća u ono što je i patrijarh Pavle blažno počeo rekao, to je da budemo ljudi. Ima li odgovornosti? Ima ogromne odgovornosti i zbog toga je sada teže, jer vi niste imali oslonac decenijama.
Pupin jeste oslonac. Svi su oni duhovni oslonac i moralni obrazac. Ne znam kako bih to drugačije i bolje i brže objasnila. Nama je on izvučen. Ali neke stvari vi ne možete iščupati iz korena. Sve je urađeno da Pupina nema, da njegove vere nema i da njegovog srpstva nema. Da li je vera i srpstvo bilo nešto što je možda uticalo? To je bio kamen spoticanja, ali niste ga ubili. Evo, kad počnete da skidate tu paučinu, tu maglu, a ono zlato, čisto, suvo, zlato, neprocenjivo. Ja kažem, i one maloj knjizi Zvezdobrojice gde su odlomci o njihovom odrastanju Pupina, Tesla i Milankovića, verujte mi, ne postoji bolji vaspitni obrazac. Oni govore o sebi kao deci i vi u tome što oni pišu otkrivate kako nastaje veliki čovek. Ne veliki um, kako nastaje veliki čovek. Pupin kaže, ko ne gleda u zvezde ne može razviti svoju ličnost. Ne može ni svoju maštu, ali kako će postati dobar čovek? On govori o tome dobar čovek, o toj sintagmi. Ne govori o tome morate biti uspešni, morate biti pametni. Vi to nikada nećete pronaći ni kod Pupina, ni kod Tesla. Nećete ni kod Milankovića. Oni govore o duhovnom kapitalu. Oni govore o tome kako se postaje dobar čovek. Za njih je velikan onaj koji je dobar ili koji je potpuno nadahnut. Kao Filip Višnjić, ako čitate Pupina, pa ne postoji godišnjica Filipa Višnjića koja se obeležava da i on nije na neki način obeleži. Ili naruči polureljef ili napiše na 10 strana veliki prikaz njegovog dejstva na srpski narod. Ili jednu godinu posveti pričama i pisanju o svom idvorskom guslaru Baba Batikina. Neverovatno, da. Odlično poređenje i divno. Znate, ja sam ubeđen i nekako mi sad to postaje sve jasnije da je ovo izdanje, ova knjiga dolazi u pravo vreme. Nekako smo pripremila se sva atmosfera i ambijent za tako nešto. Mnogo vam hvala. Za one koji žele da se pobliže upoznaju i za kraj ove emisije, ja vas molim da nam kažete šta je to što ovo izdanje u knjigu čini jedinstvenom i do sada neviđenom na našem. Prvo, ona je probuđena. Vi ste probudili veliku svetinju. Drugo, sve muke koje su me salomile kod izdavanja ove knjige pokazuju ono najjednostavnije, što veća svetinja, veća je vetinja, nije se dalo. Ma sve, do toga da se program pokvari, pa da priprema za štampu nestane pred samu štampu. Ova knjiga, ja ću je isto uzeti u ruke, je došla u naše ruke par sati pre promocije. A trebalo je 10 dana minimum da bude spremna. I nije bilo sigurno hoće li uspeti. Pa to sama molitva ju je dovela do naših ruku. Unutra smo se trudili, sem jednog predgovora koji malo pravi most, ne malo, nego pravi most između 18. godine 20. veka i 18. 21. Sve ostalo dat je potpuni trud da ostane što autentičnije, pa pre svega i fotografije. Kaže meni moja prijateljica, pa što niste malo te fotografije malo prosvetlite, bar pa možete vi malo tu boje, patinist. Rekao, ne, jer su ove fotografije branile srpski narod u najtežim vremenima. Ove fotografije su bile delatnije nego 1000 onih u boji. Rado živeti, da. Ovo treba videti u šta su ljudi gledali, mnogo njih je pomoglo. Treba videti gde su bile rupe, šta je ostalo neozleđeno, a šta je gotovo srušeno. Znate kako to iznenađuje, kako je to bolno iskustvo. I vi ste nekako vodite time što je bilo pre 100 godina u početku navođeni. Ja svakom preporučujem, taj postscriptum je jedino slovo. To je jedna strana koju piše sam Mihajlo Pupin. Ne potpisuje se kao Mihajlo Idvorski Pupin, nego kao urednik. Veoma ponosan. I vidjet ćete koliko je dalekosežno i koliko njegov pogled je ogroman, obuhvata srpske svetinje koje nisu mogle da stanu u ovu knjigu, pa će on govoriti o Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Trstu. Vidjet ćete na koji način se moli i na koji način on voli srpski narod. Od početka do kraja ovo je jedno pravo malo čudo. Čini mi se da ništa drugo nije od mnogo toga urađenog, i izložbi, i poseta, i tribina, i gostovanja, i knjiga,
ne znam koje je ovo izdanje, različite knjige po redu, ali da je ovo dug. Dug koji vraćamo i od vraćanja tog duga mi postajemo potpuniji i snažniji kao narod. Hvala vam, ovo bi mogla biti poruka za kraj. Neizmjerno hvala na uloženoj energiji što ste našem narodu evo predočili, vratili, podsjetili na to kakve velikane imamo, što ste tim velikanima prišli sa jedne druge strane, one strane koja je ipak neophodnija, ja bih rekao, što smo i mi, ogledajući se u tom delu i u tom velikom njihovom nadahnuću i uspjesima, pronašli sebe. Ja se nadam da je ovo samo početak. Želim vam dobro zdravlje, energiju. Zahvaljujem se i vama i svim onima koji su učestvovali da ova knjiga dođe na svetlost dana. Slava Bogu i hvala Bogu što jedan narod ima mogućnost da sagleda takvog velikana i da se podsjeti na ta dela. To treba da bude pouka svima nama. Slava Bogu, a vama hvala. Hvala vam, dragi gledalci, braći i sestre. Bilo je ovo emisija Ličnosti zajednica. Svako dobro, do novog gledanja. Okrušilje si, preispodnja ja zemlji, i sokrušilje si.